Naravno da nismo mogli da se pomirimo sa tim, bilo je pitanje vremena, a opet nije hteto ni da se da mnogo vremena da se priča koja se tiče tragičnog događaja i male Danke. I da li je uopšte tragično, evo sad se otvara i to pitanje, šta se dogodilo sa tom devojčicom? Osumnjičeni za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić iz Banskog Polja kod Bora, Srđan Janković odlučio je da prekine ćutanje i na današnjem saslušanju pred Višim javnim tužilaštvom u Zaječaru izjavio je da ubistvu devojčice ne zna ništa. Prema saznanjima medija, Janković je rekao da je devojčicu kobnog dana zapravo da je nije ni video. Danke Ilić nestala je krajem marta, dva meseca kasnije, ne samo da se ne zna gde je telo dvogodišnje devojčice, nego se postavlja i pitanje da li je zaista stradala onako kako je to policija saopštila. To pitamo Božu Spasića, dugogodišnjeg radnika službe državne bezbednosti, a na videovezi sa nama je forenzičar Ljubiša Božić. I hvala jednom i drugom na vremenu da razgovaramo na ovu temu koja ne možemo nikako reći kao nije više aktuelna. Sve vreme je aktuelna i razmišljamo o njoj kao obični ljudi, ljudi koji ne pripadaju vašim profesijama. I kako se vama čini, evo daću vama prednost, prosto uvijek smo malo u problemu da ne pukne veza, da li je na pomolu veliki obrt u slučaju nestanka ove devojčice? Kako vam to sve izgleda? Pa, ja nisam očekivao ništa drugo nego ovako jednu sada priču koja će formirati distancu između okrivljenog i čitavog događaja. To bilo je priča o tome da je to jedna dobra strategija advokata njegova, ali ne radi se o tome, mislim. Uopšte strategija je svakog advokata da se distancira od onog što se zapravo desilo i da na taj način stvore jednu prazninu koju je teško popuniti. Tražiće se materijalni dokazi, opet će to omogućava jednostavno advokatima da u prvi plan stave činjenicu da tela nema, da nema mnogo opisa događaja. Međutim, imamo jednu drugu stranu čitavog događaja, to je da deteta nema i da su oni u policiji do detalja na istovetan način ispričali to, čak i pred tužiocem koji je tada bio. Ja ne znam tačno, naravno, poznato je da nemamo uvid u dokumentaciju i ne znam da li je neko advokata bio tada, makar i po službenoj dužnosti, što će imati jednu drugu težinu. Dakle, ovo je sasvim očekivano i naravno, ovo je jedan potez koji ne treba uopšte da iznenađuje. To jednovremeno znači da će možda i ovaj prvo optužen, odnosno druga osoba koja je optužena, postupiti na isti način, ali, kako da vam kažem, strane ima nešto što je realnost i od toga ne mogu da pobegnu ni oni, ni njihovi advokati. Stvar je na tužilaštvu i sudu kako će to dalje ići. Mislim da ne bi trebalo da bude velikih nekih problema i dilema kako će se završiti. Naravno, završit će se jednom presudom koja će biti onako realnost po okrivljene za ono što su uradili. Gospodine Božiću, ja se sećam i vaše gostovanje na mene i na gledalce ostavilo baš utisak, jer ste vrlo profesionalno pričali, davali određenu vrstu saveta šta bi trebalo činiti. Pričamo o onoj prvoj fazi, hajde da kažemo, dok je još bilo traženo telo male devojčice i kasnije smo mogli čuti da se stiče utisak, naravno, bila je predano svi tih ekipa, tu nema reči, ali da je malo i tu u toj potrazi nešto krenulo po zlu, odnosno da nisu ispoštovane sve procedure koje se upravo odnose na vašu struku. Imate li i dan danas takav utisak? Pa, dobro, takva je situacija bila. Ljudi koji su radili uviđaj i sve to što su tamo radili uopšte nisu verovali u kakvom su problemu, odnosno koga imaju preko puta, odnosno ko su optuženi. Dakle, vi vidite jedno potpuno odsustvo empatije za čitav događaj. Znači, spremni su sada da na sve načine probaju da nekako dođu do slobode, ali mislim da su zakasnili. To je nešto što je više nego realno. O greškama i potencijalno nesavršeno urađenim određenim stvarima, kako da vam kažem, to je jednostavno realnost naša. U svakom poslu, svaki posao, svaki uviđaj, posebno ovako komplikovani i teški, imaju mnogo, mnogo teških situacija koje treba rešiti. Ja se nadam da će, kao i u svakom drugom slučaju, pre ili posle da se dođe makar do delova tela ove devojčice, jer ja uopšte ne sumnjam da su oni lagali u tom prvom delu,
a činjenica da devojčice nema ovoliko dugo vremena jednostavno govori u kom pravcu se sve to dešavalo i zapravo koliki je obim te njihove krivice. Pazite, očekivati empatiju čak i danas u tom izjašnjenju od čoveka koji nije pružio ruku da spreči po toj njihovoj priči, da spreči svog saputnika u autu, da izvrši ubistvo, pa šta očekivati sada u ovom trenutku, kad on nije, a mogao je da spreči to ubistvo, kad ni to nije uradio. I sad mi očekujemo od njega da će on biti konstruktivno i da će njegov advokat konstruktivno nastupiti u pravcu rasvetljenja ovog dela. Pa mislim, to je jednostavno bilo nemoguće u ovoj situaciji. Mi ćemo i nadalje imati dalje komplikacije. Oni će i dalje, pa i nadalje treba očekivati komplikacije u tom smislu da će biti povlačenje nekih izjava, menjanje i slično. Ne treba očekivati odjednom da ljudi koji su na taj način postupali, da iz njih nekakva humanost izađe. Ne, to je iluzija zaista. Ostanite još, hvala vam na ovom prvom delu razgovora. Gospodin Spasiću, kako vi vidite ovu situaciju? Znam da pratite, to vi prosto imate taj profesionalni deformitet, iako biste u penziju, ali sve vreme se slučaj prati. Samo u početku smo u konsultacijama, u davanju nekih stručnih mišljenja, savjetovanju šta bi dodatno možda trebalo uraditi i očito da nam je nešto u ovom slučaju promaklo svima. I to je ono što sad nas sve koji se bavimo tom problematikom kopka, šta nam je to promaklo. Inače, za ovu njegovu izjavu danas to se znalo unapred. Mislim, to je moglo i malo dete da zna da će on dati takvu izjavu, s obzirom na činjenicu da je najavio pre 7 dana da će on dati izjavu. Budite uvereni da je tužilaštvo već znalo o kakvoj se izjavi radi, jer da je on u svojoj izjavi nagovestio da će on reći nešto gde se nalazi dete, tužilaštvo bi ga ispitalo u roku od 5 minuta i u ponoć, ako treba. Prema tome, bilo je jasno da će njegova izjava kretati se u okviru onoga da deteta nema, ali niko ništa nije uradio loše. Očito, evo vidite kakva je izjava data. Znate, to je izjava van nikakvog konteksta da on nije video dete, da on nije bio tamo, ali da je bio pijan, to već nagoveštava šta on želi da kaže i tako dalje. Uveć da kaže ja sam alkoholičar koji se ne sećam i tako dalje. Međutim, notorna je činjenica da je, mi moramo priznati, ovde je sve urađeno po pravilima i kriminalistike i svih drugih, svi smo to kontrolisali. Toliko je javnost bila uključena da nije moglo zapravo i da bi možda negde se zabušavalo, kako mi volimo da kažemo, nije se zabušavalo, nego je policija zbilja želela da uradi. Ja se sećam razgovora sa ministrom Gašićem te noći kada je povučena zapravo ona potraga za detetom u šumi, da smo razgovarali, ja sam dao neki izjav i rekao da je to razumno, posle 27 sati ti ne možeš da tražiš više živo dete u šumi, nego tražiš nešto što ne znaš šta ćeš naći, jer 27 godina ono malo, taj mali nesrećni stvorić ne bi preživio ni u kakvom slučaju. Dakle, sećam se da smo tada imali sasvim neku drugu orijentaciju, početna orijentacija policije je bila zapravo da je tu nešto se dogodilo unutar te situacije oko maja i svega toga i da smo na tome zapravo gubili vreme, ili možda nismo gubili vreme, vreme će svoje pokazati, ali je činjenica da smo dali ovim ljudima koji su sada osumnjičeni, pa i ovome koji kaže da se ne seća ničega, da on nikad nije video dete, dali smo im dosta vremena. Znate, nisu oni ni u selu glupi, niti ni, oni tačno znaju šta i kako mogu da kažu. Imali su 4 dana od momenta kada je dete nestalo do momenta kada su oni uhapšeni. Oni su imali 4 dana, puna 4 dana da naprave ili pakleni plan ili da se dogovore da svako pravi plan za sebe. Kao što ja mislim da sada svako pravi plan za sebe i da se to otkačilo, oni će se na kraju morati suočiti negde na sudu. Jedan teta te da kaže ovaj ja jesam vozio, ali ti kažeš da nisi i tako dalje, ali o tom potom to ćemo da vidimo. Međutim, sada se ovom njegovom izjavom srušila opet jedna kula
koja je napravljena, jedan stubić je napravljen u pokušaj da razrešimo, da vidimo šta je to, i meni je žao, toliki trud je policija uložila, vidimo da sad i tužilaštvo ulaže veliki trud, eksperti su uložili trud da savjetuju, međutim sada se pojavljuje ono što je njegovo legalno pravo da laže ili da govori šta god hoće. Ja lično mislim, ne verujem u nijednu reč koju je rekao, to u policiji mi obično kažemo da. Je li ovo sve u cilju zapravo, kako da kažem, njegovog izlaska, odnosno... A vidite, koliko je... vidimo na, on zapravo ovom izjavom, on pere i ovog drugog. Znaš, on u ovom drugom sad slobodno kaže, nemoj ni ti, povuci tvoju izjavu. Aha. Nema svrhe, kako će se suprostaviti i tako dalje. Prema tome mislim da ovo je jedan veoma loš dan za ceo ovaj slučaj. A nakon što je policija saopštila, da podsjetimo javnost, da su dvojica radnika javnokomunalnog preduzeća Bor kolima udarili malu Danku u blizini Banjskog polja i da je tada bila živa, a da ju je potom jedan od njih dvojice udavio i da su potom sakrili telo, koje do dan danas nije pronađeno. Naložena su brojna veštačenja, između ostalog veštačenje DNK iz vozila u kome su držali devojčicino telo i da navodno nema njenih tragova. Šta je ovo, Božo? Evo, uključit ćemo i kolegu. To je ono što, vidiš, danas na čemu je bila poenta, između ostalog, znamo i neke detalje te njegove izjave, to je bilo preko 110 pitanja. Da, i kažu da na svih tih 110 pitanja je kao da odgovorio. On je čovjek ispričao svoju priču i baš ga briga. Da on je odmah poentu dao da na kolima nema nikakvog traga. Znači, on već sada pere prvu onu fazu da su oni kolima udarili dete, pa su je zato sklonili u kola i tako dalje. To je nešto, i moram da podsjetim da je i načelnik Uprave kriminalističke policije upravo na prvoj toj svojoj konferenciji za štampu, pa čak i ministar unutrašnjih poslova tadašnji Gašić, da su i oni potvrdili da na vozilu nema tih tragova, što je odmah ukazalo da mora da se ide mnogo dublje u tu analizu, i onda se ušlo u kola i ona su razmontirana, svaki šrafić je na njima, međutim kao što mi vidimo, nemamo nikakvog traga, i to je onaj činjenica koju ukazuje da li se to dete, dozvoli jednu rečenicu, da li se možda to dete prevrnulo tu na to malo, to je jedno malo brdace, ja sam bio tamo, tako, da se prevrnulo, da su oni mislili pijani, da se udarili, da su na brzinu stavili u neku kesu, zatvorili i time onemogućili bikolo kakav trag dalje. E, to je pitanje koje je, recimo, eto, mene sad to muči, jer mora da ti radi malo, da ti radi neki strašan je ovo osjećaj kad sada ti znaš da postoji verovatnoća da je ovako kako je bilo, a da on kaže da on nije nikad video devojčicu, to sada dovodi. I on je u bukvalnom smislu razrušio celokupnu istragu do sada, tako da će morati mnogo što šta ponovo da se rekonstruiše i da se radi. Gospodine Božiću, šta nam vi kažete, to je baš usko vezano za vašu struku, oko ovog DNK i prosto kako iščitavate sad ove informacije koje pristižu? Znači, imali smo prvobitnu priču, onda saznanje da Dankinog DNK nema u automobilu, i onda kažem, to zaista i što Boža reče, otvara nam mnogobrojna pitanja. I da li ovo sve današnje izlaganje zaista sa namerom to da se potpuno krivica anulira, očigledno ne samo čoveka koji je ispitivan, već i kolege koji je bio u automobilu. Kako vama sad to sve ukupno izgleda, ali da se fokusiramo prvo na taj DNK? Ja ću prvo da krenem od ovog prvog, znači što je gospodin Božo objasnio. Ja mislim da ipak ovo neće ništa značajno promeniti čitav slučaj. I kažem, znači, apsolutno je normalno što je on tako pričao. Čovjek bez apsolutne empatije u sebi, bez ikakvog poštovanja bilo čega oko sebe, i čovjek koji je saučesnik ili učesnik ili direktan izvršilac svega toga što se tamo desilo, naravno da je počeo da se pere, pod navodnicima, i da se brani. I naravno da je advokat ovaj protekli period iskoristio da otvore nekakve činjenice, da vide šta im je to od tih opcija najbolje. Da li oponirati deo ili potpuno oponirati čitavu situaciju, i u nekoj priči ima ta situacija oko izostanka DNK uslovno odgovara, ali
Jedna, druga je realnost. Vi ne možete očekivati da će se stvoriti, da će se naći DNK tragovi deteta od navodnog kontakta sa automobilom, kada je to u periodu kada je dete bilo potpuno obučeno i da su ti DNK tragovi mogli eventualno sa dela lica ili prstiju da dođu u kontakt sa nekim delovima automobila. Znači, tu nije bilo otvorenih povreda očigledno prema njihovoj izjavi, jer nije bilo nikakvih tragova nađenih na automobilu. Drugo, unutar vozila, taj kontakt u tom ambijentu tih prljavih instrumenta i svega i sa protokom vremena, od momenta kad se to desilo, do momenta kad je taj auto pretresen i uzeti uzorci, znači, to je period kad su ti DNK tragovi prvo mogli da se razgrade, jer radi se o biološkim tragovima, recimo, ali u prvom planu je minimalnost potencijalnog zavljanja tragova DNK. Znači, tu nije bilo očigledno otvorenih povreda, jer da je bilo krvi našlo bi se, tu je rađen višestruko vertikalni i horizontalni pristup toj analizi. Znači, bilo šta da je drugo, to bi se pronašlo tamo. I nije zaočekivati u toj situaciji, to kako su oni prvobitno ispričali, apsolutno oslikava tu situaciju. Da nije bilo, zato je, ako je to ono što su prvo ispričali, da je dete počelo da se pomera, da je verovatno iz jednog besvesnog stanja se povratilo u jedno svesno stanje i da su onda oni krenuli sa bukvalno brutalnom egzekucijom, pa tu možete da očekujete DNK samo na izvršiocu. A izvršioci je dano toga prošle da ih nađete više. Tako da ta priča oko DNK stavljati u prvi plan i stavljati u prvi plan činjenicu da ovaj sada brani sebe, mislim, za nemenje, apsolutno ništa. Imate nešto što se zove okolnosti slučaju, nešto što je evidentno. A to je dinamiku njihovo kretanje, zbog čega, kako. To njihovo priznanje koje su dali. To je sve sasvim dovoljno za, kako da vam kažem, presuđenje koje će na neki način doneti neku kaznu za njih. Ali njihov strah od toga, zašto ne govore gde je telo, pa ima jedan veliki razlog. A razlog je vjerovatno nešto što su učinili prema tom detetu. I to je nešto što njih zatvara u toj priči. Ali progovorit će oni i o tome jednog dana, verujte mi. Verujem vam. Zašto je policija saopštila da je do kraja rasvetlila slučaj? Zato što imala, policija imala sve što je trebalo. Znači, imala je priznanje. I od drugih što se branio ćutajem bez veze, on je priznanjem jednog, znači njih nisu bio, nije bio sam, on pa vide onog pa rekao, ne, bili su zajedno. Znači imala je priznanje, imala je izjave najbližih, znači prvo koji su sačali, to su bili roditelji, koji su potvrdili da su ih videli na licu mesta, to je ono što njih ubija sada. Evo videli ste izjavu majke, ako interpretiramo iz novina, da se uzdržimo od toga, da ona kaže, pa ko je onda bio drugi čovjek u kolima? Znači, ona nekog prepoznaje, a nije sigurna, znači, to mene sad isto me ubija, isto dovodi u sumnju. Šta? Pa evo šta, ona je u prvom momentu izjavila da je zapravo, kad su bile i suočenje, oni sedeli za nje, ali ona je videla da je ona videla njih dvoje i na osnovu toga su oni kasnije procesuirani, kao i ostali dokaze. E sad, odjednom ti nisi siguran da li si video jednog u kolima. Taka je izjava danas data, ako je to kažem tačno u novinama, dakle, to sad meni ruši neke te... Šta vam budi, koju sumnju u odnosu na šta? Budi mi sumnju da li je majka stvarno to prepoznala i rekla, ili je rekla tek tako na nečiji nagovor, ili rekla da bi nešto rekla, to će morati sad ponovo mnogo što šta da se radi, ali imajući obzir njen status, tako veoma teško će to biti. To je jedna činjenica koja mi je danas zapala za oko. Kaže, a ko je bio onda drugi u kolima? Kako, ko je bio drugi u kolima, pa prepoznati. Pa onaj prepoznati. E, tako. E, a sad, znači, ovaj kaže, nisam, i ti kažeš, jeste, je, verujem, ti nisi bio, pa čekaj, ja sad te video. Ne možeš ti da zaboraviš lik nekog čoveka u tim takim šumama gde se vidi. To je nešto što me buni, i buni me činjenica što, znači, policija je apsolutno rekla da je završila potragu, da se prvo tragalo za telom. Sasvim razumnom roku je policija prestala sa tom potragom i na svaku dojavu, na svaku najavu eventualno nekog smetlišta, šume ili nečega, policija je izletala, sećate se, kao metak na teren. Dakle, zato su oni rekli, mi smo ljudi završili, mi ne možemo da tražimo to dete na 100 kilometara.
Ako je to sve tu završeno u nekom krugu od 25 kilometra Bor, to zočište i tako dalje. I tu sada je policija sasvim korektno odradila, ona je predala to tužiocu i sada vi vidite da se ti, u stvari se ni jedan drugi dokaz ne obara, sem što ovaj negira da je on ošte, on hoće da kaže da on ošte tu nije bio. Pa na kraju da, on vodi ka toj priči. To sad nas dovodi u sumnju. Ja kažem, ja mu ne verujem ništa, ali me dovodi u sumnju, jer to će morati da se uzme... Pa morati se uzme u obzir. Znate kako, morat će da se uzme veoma ozbiljno u obzir i postaje se pitanje na koji način će ti sada dalje voditi. Sad tužilaštvo mora da dovelo je neke svedoke, to smo bili i tu smo i pričali. Doveli su svedoke, ona ih je video kako su sumnjivi tamo, ovaj video vamo, puštenje njegov otac na osnovu zakona, ali njegovo ponašanje pokazuje upravo da oni apsolutno, kao da nisu bili učesnici u tom događaju. Kao da su, to ovo nema ne empatije. E, kao da su pali sa Marsa, prave se toše, da li je to neki, imali su jedina moja procena jeste i suviše su imali komocije i suviše su imali vremena. A drugo, i suviše su imali vremena i u zatvoru da čuju, da slušaju. Znate, kad kod njega dođu... Postoji opcija, znači da... Tako, sećate se, policija u prvom momentu, posle 2-3 dana uhapsila jednog kolegu svog, jer je on nekome od rodbine prenosio informacije. Prenosio šta se dešava. E sad, možda mislite, taj je otkriven. Šta je drugo? To su male sredine, tu vrlo brzo kruže te reči, tako da će ovaj slučaj sada postaje dodatno komplikovan i ovo je jedna velika sada nova činjenica koja mora potpuno se da se istraži šta se stvarno dogodilo to u pola jedan tog dana kad je nestala mala Danka Ilića. Koliko je pregledano hektara, desetine kilometra, da niste uspjeli da tražite, da nađete trag bilo čega, ja sam rekao, znate, neke lutke tamo, pa ne mora da pripada Danke, ali ništa nije pronađeno što bi ukazivalo da je nešto negde bačeno, a da ima neke veze. Je li vi povezujete sa ovim što je gospodin Božić rekao, to je da oni zapravo se plaše da bi se razotkrilo u kakvom stanju je Dankino telo, odnosno znaju šta su uradili, pa zbog toga ne izgovaraju do kraja šta se dogodilo i da li je telo pokopano ili gde se uopšte nalazi, odnosno ne otkrivaju na mesto. Znate kako... A sad je već otešlo u drugu priču. Ja pitam posle prve izjave. To je bilo posle oni prvi. Sada oni znaju tačno šta mogu da izjave. Znači, on je točno danas dozirano izjavio, pa ste vi na 100 pitanja, vi odgovarate toliko da vi zapravo nemate ni jednu činjenicu da kažete, jeste, ja sam bio tu, on je jednog momenta nestao iz vozila, taj njegovo je da kaže, pajtaš, ne, ja u bukvalnom smislu tvrdim da kao da postoji neki dogovor i da on sada svojom izjavom zapravo pere i ovog Dragovića, ili već kako se zove, ovaj koji je zapravo priznao, Dejana Dragljevića, koji je priznao i koji je dao tu pismenu izjavu kako je to bilo i na osnovu toga smo mi gradili ceo slučaj. Oni su išli na 10-15 tih razno raznih lokacija koje su pokazivali gde su bacili dete, pa deteta nema. Znači, a šta je to? Kako pa to? Evo to postoji neka stvar koja nama promačinje i on je vrlo dobro zloupotrebljava. Kako ti to ideš tako pa voziš policiju kao bacili smo ovde, bacili smo onda? I ne vredi, znate, policija ima metode i da detaljnije to sasluša njih i da mnogo stručnije sa njima, pa kad ste na terenu, ajde, ja bi ga terao da kopa 15 metara dole pod zemljom da vidim da nije zakopao nešto. Sve su to radili, vrlo verovatno policaj. Ali u bukvalnom smislu reči, vi niste pronašli dete. To je ono što nas buni i zapravo ja ponekad kažem, vrlo sam tu precizan kad kažem, tamo gde je sve počelo, tamo će se sve i završiti. Nadam se da me razumete. Tamo gde je počeo, tamo će se završiti, jer on je danas srušio teoriju tamo gde je počelo. Kako smo mi imali i kako je policija i kako je tužilaštvo. Srušio teoriju. Moramo se vratiti tamo gde je počeo. Tamo gde je počeo. A počelo sve ispred kuće? Počelo sve ispred kuće, parkiranja majke, davanje vode sinu i nestanka male Danke. Dakle, moramo sad ponovno da iz početka da krenemo. Pitaću vas nešto još i za kraj, ali evo samo da gospodina Božića čujemo. Gospodine Božiću, vi rekoste, sećam se
tog razgovora koji je na nas ostavio utisak, rekli ste da, ali postoji uvek ta psihologija koja je nekako bazična ljudi, jer smo negde i analizirali predeo, zatvorenost, mogućnost komunikacije na drugom jeziku kada govorimo o istočnoj Srbiji, ali kroz vašu praksu se pokazivalo da na kraju ljudi ipak počnu da pričaju. Ne konkretno okolina, ovde sad moramo da se vratimo na ove ljude koji su počinioci, jer ovde se i šalje ta poruka drugooptuženom, odnosno Dejanu Dragljeviću, da bi možda i on mogao da ućuti ili prosto da nađe način da nas ubedi u to da malte ne i on da nije bio prisutan, što je potpuno nemoguće. Ja se ne bi iznenadio da krene takva priča sada, ali mislim to je nerealna situacija jedna za njih i oni to odlično znaju. Drugo, ja ne mislim kao gospodin Spasić da se treba ponovo vratiti na dvorište i šta se dešavalo u dvorištu i tako dalje. Jer ono što se dešavalo tu je samo bila jedna, što bi se rekla, jedna prva faza ukupnog boravka te devojčice tamo. A sve drugo su oni objasnili. Na kraju krajeva i to što su vodili ekipe na potencijalna mesta gde je dete zakopano, govori o tome da su oni to zapravo nešto znaju o tome, razumete? Što bi oni vodili, ko bi njih prisilio da izjave da je dete ovde, onde? Jesu oni šetali policiju pod navodnicima i to je jako ružno s njihove strane, znajući šta su radili, ali su ipak to radili. Znači, vrlo je jasno da je to bio neki korak koji su oni preduzeli nakon svega što se tamo dogodilo. Tako da ne treba davati mnogo na značaj te njihove izjave. Tim njihovim izjavama, posebno ne sada u ovom svetu, i sa protokom vremena. Pa, pazite, drugo, imate jednu drugu uvek dešavajuću situaciju kod ovakvih zločina, a to je da polako te sve situacije dolaze u neki drugi, treći plan, da se ukupna javnost slabo interesuje, da oni dobijaju prostor na tome i želeći da se nekako iskupe, dolaze i ovakve izjave, pa se to sada krčka, seti se onog dečaka koji je nestao u okolini Požarevca i sve drugo, od koga je pronađena samo lobanja na kraju krajeva, a on sigurno nije umro prirodnom smrću tamo. Eto, otprilike imate komparaciju jednu za jednu i drugu situaciju, pri čemu u ovom slučaju kod male Danke imate te njihove izjave koje su bile vrlo, vrlo jasne šta, gde, kad i kako i sve se poklapalo sa drugim materijalnim dokazima koji postoje. Uslovno materijalne dokaze podrazumijam i ono što je evidentirano u mobilnoj telefoniji. Gde su oni bili, koliko su se zadržavali, zašto su se zadržavali i sve drugo. Dakle, to su neki onako parametri koji su vrlo jasno iscrtali čitavu situaciju. Njihove sadašnje priče, pa pitanje možda će kroz tri meseca ovo isti što je danas ovo pričao pričati nešto drugo. Ukoliko mu se ponudi možda blaža kazna za njega, ne znam, zbog ovoga, zbog onoga, bit će tu još interesantnih situacija, uslovno interesantnih, mislim. Uslovno interesantnih. Sve to bude tako, mislim, kad imate posla sa ljudima kojima je izostalo ljudsko, apsolutno. I sad se mi čudimo što oni pričaju ovako i da li rušimo. Pa ne mogu da sruše, mislim. Ne mogu. Niko nije otišao u Bor i u okolinu da iznudi takvo jedno priznanje, upravo ono što su oni rekli. To su oni pričali gde se šta i kad desilo. Niko iz policije to nije pričao. To što policija kaže da je rešila, jeste rešila. Materializacija je nešto drugo, sada ovaj sistem ovamo. Policija je odlično odradila svoj posao i verifikovala to sve. Sad je na tužilaštvu i na sudu da odrade svoj deo. Svako svoj deo da odrade. Telo, vidjet ćemo. To je ostao otvorena priča samo. To nije nešto što je završeno i više nećemo tražiti. Ne. Naći će se. Možda iz zatvora dođe neka informacija. Da, to je ono što nas život uči. Veliko vam hvala, zaista i uvek nam znači taj vaš ugao gledanja. Bilo bi lepo da pričamo o nekim drugim temama do duša, ali vi ste i odlučili da to bude vaša profesija, pa u tom smislu jeste pozvani da govorimo o ovom za sad i dalje zbunjujućem, uslovno rečeno zbunjujućem slučaju, ali vi se uvek vraćate na početak i kažete da je tu baza i da su oni na početku rekli otprilike sve što su imali, a sada da naravno uz pomoć advokata svoje izjave mogu da menjaju. Hvala veliko na profesionalnosti i spremnosti da budete deo emisije Mi danas. Božo, to mogu da menjaju i sad, jer smo mi ovde već imali preinačenje u kaznu doživotna robija, jel sad je i to promenjivo?
Pa mislim da upravo ovaj doktor Božić beše tako. Božić, aha. Da, on se drži svoje materije, to je pametno. Ovaj. Međutim, očito da i on neke stvari su mu promakle. Ovaj, pre svega, u svakom slučaju, nakon ove današnje izjave, mnogo stvari su se promenile. Sad vi postavljate pitanje na osnovu koji to materijalni dokaza o kojima govori profesor, osnovu koji to materijalni dokaza ćete vi sad ovog vratiti u postupak. On je rekao, ja pojma nemam. Ja tako, evo, ja volim da čujem na osnovu koji to materijalni dokaza. Pa nema ih. Nema ih, sem izjave. Znate, izjave ovog jeste, ja sam ih video, poklapa se, ne poklapa se ništa. Nema, pa ministar je rekao, nema tragova da su udarili kola. On je vozio kola. Čovjek koji kaže, ja nisam video dete. On je vozio kola. Znači, čovjek kaže, nema nikakvih tragova na vozilu, sad policija je potvrdila da nema. Da nema, tako je. Znači, očito da tu taj deo forenzike nije dao nikakve rezultate. Mnogo smo se orijentisali na neku atmosferu. A dobro, ja sam zato i pitala da je bilo neki problem. Ali u svakom slučaju, dobri advokati, ili tako, lisice, stare, oni bi vam rekli, ja ću da uzem ovaj slučaj, ću ga dobiti. Znači, nemam problema, ja nemam ništa protiv, nemaju ništa protiv njega. E sad, šta je to što imaju izjave svedoka, drži, ne daj i ovam onamo, znate, to su već slučajevi koji će, kako god da okrenete, bit će krnjav sam postupak. A to što kažemo, naći telo, znate, volio bi da mi neko kaže, ako je ovako kako je policija rekla da je ona ubijena, da su oni nju stavili u kola i tako dalje, vi ne možete posle 2,5 mjeseca naći ništa, u bukvalnom smislu reći, ne možete naći... Nije nađena neka lisica, nešto nije nađeno, a kamoli da nađeno ljudsko dete malo. Iz tih razloga mislim da će ovaj proces sada morati mnogo, mnogo još zahtevnije da se preokrene. I ono što bih ja rekao, znaš kako je, kad je on za promenio advokata, svi ko graknuli, promenio advokata jer je rešio, kaže, da izjavi. Sad mi svi hoćemo da on kaže, jeste, ja jesam to uradio. Pa to neće niko da uradi, to vrlo vešto, mislim, vrlo vešta odbrana, vrlo, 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 on je bio ubedljiv prema onome što mi vidimo danas. Svi sad nervirate, Bože, sad se nervirate, da. Tako se ne nerviram, zato što naprosto toliki trud, toliko je sve privedeno, tako reći. Pazi, samo je njegova izjava falila i da kaže, jeste, mi smo bili u kolima, to se dogodilo ljudi. Ja možda nisam učestvovao u svemu tome, ja sam samo gledao i rekao, ajde da bežimo odavde, ili tako nešto. On zapravo negira, apsolutno negira da je izvršeno krivično delo, čoveče. To je ono što niko neće da shvati pozadinu njegove izjave. On kaže, ništa se nije dogodilo, jer ja nisam video dete, a ti si čoveče prvi ili drugi osumnjičen. Pa ko je onda video dete? E, to me ne buni. Njih je bilo trojica, je li tako? Tu je ovdje Dejan Dragljević i nastradali... Njih dvoje su sami bili, ovi su kao navodno pomagali otac i taj umrli brat, je li tako su pomagali, ali oni su drugorazredna ekipa, prvorazredna ekipa, ona koja je to izvršila i sada ti imaš jednu situaciju u kojoj ovaj ruši tu teoriju. Koliko će, naravno, postavi se pitanje koliko će mu se to poverati i sve i tako dalje. Oni su bili i na poligrafu i svemu i živom i tako dalje. Međutim, notorna je činjenica da sada sve stvari... Da, to sam počeo, izvini. Znači, mi smo stvorili jedan utisak, promenio advokata, sad će on da kaže sve i mi smo svi ljudi moji, mi imamo posla sa veoma, veoma jednim fantastično komplikovanim slučajem u kome je toliko bilo teorija da smo mi čak otišli do Beča da tražimo dete. Tako je, videli je. Tako, videli je. Videli smo je, videli. Ja prva. Na ulici da me biju kad sam rekao ovo nije ona, e, Bože, šta ti izmišljaš? Čoveče, Bože, ja sam uvijek vikao, ljudi, vi gledajte tamo u Beč. Vi ste bili racionalni. Da, vi ste bili racionalni. Gledajte u Beč, ali mislite šta se dogodilo u Banjskom polju i tako dalje. Prema tome, ostaje ovo pitanje, imat ćeš ti još dosta emisije na ovu temu. To ti je moj zaključak. Da.
I hoću i neće mi biti teško zato što zaista hoću. Svaka rasprava pomaže, eventualno pomaže, vode se dve paralelne istrage, znaš i sama. Jedno vodi službeno, policija, tužilac sada i tako dalje. Tu mi mnogo što ne znamo šta se događa i ne treba da znamo. Ali drugu pažnju je javnost. I pošto smo otvorili mnoge stvari u javnosti, bukvalno smislu imali nešto što javnost ne zna, a da tamo tužilac ima, a da ne zna. Prema tome, vode se neke dve paralelne istrage. Nije redak slučaj u svetu. E to mi recite. Evo sjeti se kod nas ove Jelene Marjanović ili evo ti sada slučaj ove Ane Knežević. Beane, što smo spričali. Je tako. Isto, na sve strane se piše. Evo danas ti u našim novinama imaš da li je on imao tetovažu, da li ima tetovažu, da li imao masku, da li je on bio učin. Znači, vodi se jedna paralelna istraga, Španci vode svoju istragu, FBI vodi svoju istragu, vodi i novinari svoju istragu, što je sasvim razumljivo jer javnost želi da ima činjenice na način na koji može nekome da poveruje. U ovoj stvari sada mi moramo da razmislimo šta se stvarno tu dogodilo i to bi trebalo vrlo detaljno da se uzme. Imamo mi eksperte koji to mogu da urade. Upravo mi se to sada... Ne mora niko to da stavlja pod mikroskope ili tako dalje. Neko sedne, evo vam papiri, ljudi, ajmo iz početka da ima šta je. To su te, tako smo mi radili. Terorista postavi negde eksplozivnu napravu. Mi imamo samo da je eksploziv iz Nemačke. Ali ko je to? E, ajmo sad da vidimo. E, onda se prati trag. E, tako je isto i u ovom slučaju. Doći će se na konačno do ovog rešenja, ali mi lično mislim, najveći mi je problem telo male Danke. Gde je to telo? I meni. Gde je mala Danka? To ja neću... Sve vreme mi je taj, da. Dok ti ja nemamo potvrdu da je ona mrtva. Evo, sad smo dobili... Pa, tako sam i počela najavno. Slušaj, danas je ubica rekao da on nikad nije video to dete. Danas ti on je srušio nama 50% onih teorija. Ja mu ne vjerujem ništa, ali on je rekao. I kreće se u ponovnu proceduru. Vidjet ćemo sad zapravo kakva je odluka tužilaštva u ovom slučaju.